1931. godine Henry Charrier zvani Papilon je profesionalni obijač sefova iz Pariza. Njegov uobičajeni dan se sastoji od provala u vile i krađe skupog nakita koje kasnije predaje svom šefu. Za uzvrat, dobija priličnu sumu novca. Jednog dana, nakon uspešne pljačke, nalazi se sa svojim šefom i predaje mu dijamante koje je upravo ukrao. On ga tada ispituje da li je zadržao neke od dijamanata za sebe, ali Papilon poriče. Šefu tada dovode teško pretučenog čoveka i objašnjava mu da će svako koga laže snositi iste posledice. Papilon je očigledno zaplašen prizorom, ali se smirio i otišao sa uplatom. Ubrzo nakon toga sastaje se sa devojkom Nenet i poklanja joj nakit koji je sakrio od svog šefa. Dok odlaze, primeti ih čovek, posebno ogrlicu koju Nenet drži. Te noći par vodi ljubav i razgovara o svojoj budućnosti. Nenet želi da se nastani na selu, daleko od sveta kriminala, ali Papilon misli da tamo neće dovoljno zarađivati. Sledećeg jutra dok njih dvoje nastavljaju razgovor, iznenada se začuje kucanje na vratima. Čim ih Papilon malo otvori, policija upada i hapsi ga. Njemu se namešta ubistvo iste osobe koja je sinoć pretučena kod njegovog šefa. Papilon pokušava da objasni da je celu noć bio sa devojkom, ali policajci ignorišu njegovu priču i odvode ga. Kasnije u policijskoj stanici posećuje ga Nenet, koja govori da želi da svedoči, međutim on je zaustavlja, govoreći da to neće biti od koristi, jer bez obzira šta god da uradi policija ga neće pustiti da ode. Umesto toga planira da pobegne iz zatvora. Pre odlaska Papilon kaže svojoj devojci da nastavi sa svojim životom, ali ona odbija. Kada Nenet ode, Papilon upoznaje zatvorenika po imenu Žulo, koji otkriva da je za bekstvo iz zatvora potrebno mnogo para. Zatim pokazuje na izgled bezopasnog čoveka po imenu Luis Dega i kaže mu da je on rešenje. Izgleda da je Dega milioner koji je uhapšen pod optužbom za falsifikovanje novca. Čak je i sada tu sakrio mnogo novca tamo gde sunce nikad ne sija. U međuvremenu, svi zatvorenici se brodom odvode u kaznenu koloniju u francuskoj Gvajani. Noću Papilon prilazi Degi i nudi mu zaštitu u zamenu za novac, ali on odbija. U noći dok se svi zatvorenici odmaraju, Dega primećuje da je momak pored njega brutalno ubijen. Ispostavilo se da je sakrio novac u stomaku i zato je postao meta. Dega je prestravljen incidentom, pa već sledećeg jutra prilazi Papilonu i prihvata ponudu. Dogovor je da će Dega dobiti zaštitu dok ne stigne u kaznenu koloniju. On ne želi da pobegne sa Papilonom, jer veruje da će ga žena uskoro izvući. Kasnije, dok se svi odmaraju, isti sinoćni ubica krenuo je na Degu. Polako ide ka svojoj žrtvi, ali ovoga puta Papilon priskače u pomoć. Njih dvojica se tuku i čuju ih policajci. Papilon je kažnjen, ali izgleda da ga nije briga. On je samo srećan što Dega nije ubijen. Sledećeg jutra, brod konačno stiže u kaznenu koloniju. Pre nego što svi mogu da nastave, Žulo namerno povređuje sebe kako bi mogao da bude odveden u ambulantu. Njegov plan je da pobegne odatle, pošto je ambulanta najmanje čuvana. Posle nekog vremena Papilon i ostali konačno stignu do kolonije gde će robijati. Mesto je puno smrtonosno opasnih kriminalaca, od kojih su mnogi optuženi za ubistvo. I upravnik je surov čovek. On okuplja sve nove zatvorenike i otkriva da je bekstvo iz ovog mesta nemoguće. Ako neko bude uhvaćen, bit će poslat u samicu na 2 godine, ako bude uhvaćen po drugi put, samica na 3 godine, a ako nekog uhvate u bekstvu po 3. put, bit će poslat na ozloglašeno đavolje ostrvo, mesto gde ljudi polude. Upravnik takođe objašnjava da će, ako neko počini ubistvo, biti javno obezglavljen na giljotini. U sledećoj sceni svi zatvorenici dobijaju zadatak da skupljaju kamenje. Dok Papilon radi bez pomuke, Dega se muči da ga prati, jer nije navikao na rad. Kasnije, Papilon upoznaje čoveka i nudi mu veliku količinu novca u zamenu za čamac. Čovek pristaje i kaže Papilonu da dođe na obalu sledeće noći. Upravo tada, zatvorenik opasnog izgleda saznaje za plan i prilazi Degi da uzme njegov novac. Ali čak i ovog puta, Papilon stiže u pomoć, bori se sa čovekom i pobeđuje. Iako je povređen u tom procesu, videvši ovo, Dega shvata da neće moći da izdrži ni jedan dan bez Papilona. Dok njegova žena pronađe rešenje da ga izvuče, on će biti odavno mrtav. Dakle, bez preostale mogućnosti, Dega se takođe pridružuje Papilonu u njegovom planu bekstva. Sledećeg jutra svi zatvorenici su pozvani u dvorište da prisustvuju pogubljenju. Ispostavilo se da je, pokušavajući da pobegne, Žulo ubio 2 stražara i sada će biti kažnjen giljotinom. Dok svi zatvorenici užasnuto posmatraju, Žulo je postavljen na spravu i obezglavljen. Upravnik tada naređuje Papilonu i Degi da odnesu leš na mesto sahrane.
Nažalost, usput Degi pozli jer nikada u životu nije video mrtvo telo, a sada ga teraju da nosi čoveka bez glave. Papilon ga podstiče da ustane, ali bezuspešno. Upravo tada stiže čuvar koji preti Degi da pokupi leš. Kada on odbije, počinje da ga šiba po leđima. Papilon više ne može da izdrži, pa u naletu besa podiže kamen i njime razbija glavu stražaru, potom je pobegao. Ali jadni Dega ne može da se pomeri od straha. Noću Papilon stiže na obalu po dogovoru zbog čamca, ali na njegovo iznenađenje, čovek počinje da se smeje. Kada se Papilon okrene, primećuje nekoliko stražara. Ispostavilo se da je čovek već obavestio upravnika o bekstvu. Dobija dobru sumu novca svaki put kada pruži informaciju o zatvoreniku koji pokušava da pobegne. Ubrzo nakon toga, Papilona vraćaju u zatvor, a upravnik mu saopštava dobre vesti. Čuvar kojeg je ranije udario je još uvek živ, a to znači da Papilon neće biti osuđen na smrt. Umesto toga, bit će poslat u samicu na drugo ostrvo. Kada stigne, nalazi mesto da je pusto i sumorno. Postoji samo jedno pravilo: ne pravite buku. U prethodnom zatvoru su mogli da šetaju i ćaskaju među sobom, ali u ovom su zaključani u malu prostoriju. Čak je i razgovor sa samim sobom ovde kažnjiv prekršaj. Šta više, hrana je neadekvatna i loša. Papilon dobija samo jedan obrok, što je supa čudnog izgleda. Ali jednog dana, iznenađujuće, dobija kokos. Unutra je poruka u kojoj se pominje da će od sada svakodnevno dobijati kokos. Shvativši da je od Dege, Papilon rado jede obrok. Ovo traje nekoliko nedelja, ali upravnik na kraju sazna i ubije čuvara koji je služio hranu. Zatim se suočava sa Papilonom i pita ga ko je odgovoran za to. Kao što se i očekivalo, on ništa ne otkriva. Za kaznu, upravnik je prepolovio njegov i onako neadekvatan obrok. Prođe mesec dana, Papilon je veoma oslabio zbog nedostatka hranljivih materija u njegovom telu. Upravnik mu ponovo prilazi sa ukusnim obrokom u ruci i pita ko mu je poslao kokos, ali kao i prošli put, Papilon ćuti. Besan, upravnik odlučuje da ga ostavi u mraku do kraja kazne. Sada je Papilon ostavljen u zastrašujućoj situaciji, ne dobija odgovarajuću hranu, nema s kim da razgovara i ne može da vidi ništa. Polako, sve to i nedostatak prave hrane počinje da ga čini ludim. Papilon postaje toliko slab da ne može da se kreće, pa je odveden u zatvorsku bolnicu. Igrom slučaja, Dega je počeo da radi na istom mestu. U proteklih 1,5 dana dobio je poverenje upravnika, zbog čega ima dodatnu zaštitu i privilegije. Jednog dana, Dega nailazi na svog prijatelja i saznaje da se samo pretvara da je lud. Papilon je znao da je to jedini način da se vrati u zatvor, pa je počeo da se ponaša kao ludak. Tada ponovo počinju da raspravljaju o planu bekstva. Ovog puta za pomoćnike biraju još 2 zatvorenika. Papilon traži nekoga ko je jak i lukav, dok Dega želi da pomogne nekome ko je često iskorišćavan. Na kraju regrutuju tipa po imenu Selier i tipa koji je uvek maltretiran, Maturete. Nakon toga, Dega daje svu svoju ušteđevinu Selieru, a on koristi svoje veze da kupi čamac. Sledeće noći biće prikazivan film i tada planiraju da pobegnu. Dega je nervozan zbog cele stvari i u jednom trenutku čak pomišlja da se povuče. Međutim, njegov najbolji prijatelj Papilon daje mu do znanja da je ovo njihova jedina šansa za slobodu, sada ili nikad. U sledećoj sceni počinje filmsko veče. Nekoliko zvaničnika je stiglo, a Dega se vidi kako ih služi sa pićem. Prema planu, stavio je narkotike i čeka savršen trenutak da uzme ključeve od glavne kapije. Unutra, Papilon i ostali čekaju da se Dega vrati. Kada iznenada počinje da pada kiša, to dovodi do nestanka struje. Uplašen, Selier predlaže da pobegnu i pronađu alternativni put, ali Papilon odbija, neće otići bez prijatelja. Na sreću, Dega stiže u trenutku sa ključevima. Iskoristivši mrak, ekipa otvara glavna vrata i brzo beži iz zatvora. Posle nekog vremena stignu u ćorsokak. Jedini način da stignu do obale je da skoče dole. Papilon, Selier i Maturete uspešno skoče, ali kada je Dega došao na red, svetla se iznenada ponovo pale. Ovo ga uplaši, zbog čega se nezgodno dočekao i slomio nogu. Sada kada nije u stanju da hoda, Selier predlaže da ga ostave, ali Papilon opet odbija. On zajedno sa Maturetom nosi ranjenog Degu i na kraju stižu do obale, gde ih čeka čamac. Ne gubeći vreme, uskaču i otplovljavaju u tamu okeana. Sledećeg jutra, prošlo je nekoliko sati od njihovog bekstva, ali Selier primećuje da nisu odmakli daleko. To je zato što je čamac veoma mali i ne može da izdrži težinu 4 osobe. Upravo tada vide kako im se približava oluja. Shvativši da imaju vrlo malo vremena, Selier baca Matureta u okean,
a zatim kreće na Degu, međutim, Papilon ga napada, što dovodi do brutalne tuče. Selier, kao krupniji čovek, ga savlada i malo hvali da ubije Papilona. Kada ga iznenada Dega ubode s leđa, zatim ga izbacuju sa čamca i pomažu Maturetu da se ponovo popne. Posle nekog vremena, ogromna oluja ih proguta, a ekran postaje crn. Kada se probude, nađu se na ostrvu. Ispostavilo se da ih je obližnja zajednica videla kako plutaju po okeanu i spasila ih. Dok Papilon zbunjeno luta po mestu, monahinja ga pozdravlja i otkriva da su u Kolumbiji. Napominje i da zna šta su uradili i odakle su došli. Papilon pokušava da objasni, ali monahinja kaže da je on bezbedan, sve dok se kaje za svoje grehe. Taj dan, Papilon sreće svog najboljeg prijatelja i kaže mu da treba odmah da napuste mesto. Međutim, Dega odbija, rekavši da je njihov posao završen. Umoran je od bežanja i sada želi da zauvek ostane na jednom mestu. Papilon ga ostavlja na miru i odlazi kod Matureta, ali i on se navikao na to mesto, posebno na devojke, stoga Papilon odlazi sam, ali dok se približava čamcu, primećuje nekoliko oficira koji su se zaustavili. Ispostavilo se da je podla časna sestra dala njihovu lokaciju vlastima. Uznemiren Papilon se brzo vraća kod Dege i pomaže mu da ustane, ali do tada policajci su već pristigli. Maturete je upucan i ubijen na licu mesta. Dok su Papilon i Dega uhapšeni i ponovo vraćeni u zatvor, preskačemo na 5 godina kasnije. Papilon je završio svoju kaznu u samici i sada ga vode na Đavolje ostrvo. Na njegov šok, on pronalazi Degu tamo. Otkriva se da je dobio strožiju kaznu jer je sipao drogu u piće. Dega je doveden na Đavolje ostrvo odmah nakon što se vratio iz Kolumbije. Njih dvoje su uzbuđeni što su se ponovo sastali nakon dugih 5 godina. Možda su ostareli, ali prijateljstvo i veza koje su imali ostaje isto. Te večeri, dok Papilon zuri u okean, iznenada mu padne na pamet ideja. On prilazi Degi i kaže mu da ako mogu da naprave mali splav, talasi će ih odneti do najbliže obale. Međutim, ovog puta, Dega odbija da bude deo toga. Objašnjava da već 5 godina živi mirnim životom, bez problema i nasilja. Takođe je saznao da se njegova žena udala za nekog drugog, tako da nema smisla da se vraća. Bez obzira na to, odlučuje da pomogne Papilonu da napravi splav od kokosa. Sledećeg jutra, dva prijatelja se grle i opraštaju. Zatim, pre nego što on skoči, Papilon baca splav u okean. Plan funkcioniše, a čini se da ga talasi negde vode, dok on pluta. Dega ima suze u očima. U poslednjoj sceni, vodimo se u 1967. godinu. Papilon sada živi u Venecueli pošto je još uvek traženi kriminalac u Francuskoj, ali je 69. pomilovan za sve svoje zločine. Papilon je napisao memoare o svim događajima, koje sada planira da objavi. Film se završava dok putuje u Pariz prvi put u dugih 38 godina. Hvala na gledanju. Ukoliko želite da podržite rad kanala i vidite još ovakvih videa, lajkujte i zapratite film ukratko.